danas igramo Counter Strike, samo se namestim malo kameru. Uvijek zaboravim da namestim pri snimanju kameru. Pa sada. Sada. To naš... A ne, ja sam terorista, Counter tačnije. Dobro, ja sam. Da, ja sam Counter, uvijek zaboravim da sam Counter. Navikao sam da sam terorista. Aj, beži budalo. Ne, putit će bomba. Molim te. Joj, šta mi je su? Osjećam kod da mi krvarija. Ne znam šta mi je. Ako želite vidjeti kako da namestim ovakav skin, napišite kom. Komentar, tačne, kom. Ne znam što ja kažem kom. I ovo mi najviše nervira. Ma čuti bre. Šta je hej? Ma šta sam ti radio? Šta sam ti sada? Dobre. Što mi je suvetan je? Ma, vidjet ću kasnije. Mi već snimamo više, skoro 2 minuta. 2 minuta da bi pobili, ali... Oj, šta je ovo koji djavo? Šta ovo puca? Koji je to djavo je? Joj, kako da sam samo 24 metka zbog ovog. Ovo mi je ekstra, zato što kako se radi. A, pošiša to što radi, samo da ne islušam metkove, odmah imam još 22 metka. Joj, ubio me, puj jebi ga. Jebi ga puj. Ajde, defuse da ide, majko imam. Kako nubine? Dobri. 3-0 za nas. Ne znam što sam izabrao ovakav nek Dragon Killer. Vidi, ja sam drugi kako ja vidim. Aha, ima 6. Joj, naravno kad je kompjuter. Čekam još protiv botov, pošto nisam ja baš još propio ovim kanterima. Tek sam počesto vodim, malo više. A da, to su moji, da. I sad isloši sve metkove. To može ova puška bolje. U, brate, ali ima municije. Kako se ovako. What? Šta mi zalagamo? Frame drop. Film drop. Ne znam kako se kaže. Ne, gdje je bomba? Ma defuzajte, budale jedne. To je mislio da će puknuti. Će me razniti. Aj, nije puknuti. A sad nisam to pokušavač, sad ja sam. 64 metka i plus ovih 10, što se već, dobro, 7, pošto kao budala ispucao sam ovdje.
tako mapa da da stane da aj majka. Snimam. Snimam. Pola 6 snimam. Dobro. Dobro, snimam. Aj majko rade. Veoma će se budu sporano, ne znam što. Tako, da še jednem kameru na telefonu snimam. Su to vidim lika? Ovdje iza. Sve se činilo ili... Još 2 puta mogu da prilovim pušku. Šta je ovdje pištoljama? Sam ja jednog da ih ja stalo dvoje i kod nas dvoje ja jedan lik. Ne, samo dvije nema. Nije na ovom dijelu, onda na drugom dijelu mape, ja. Super. Okej. Ja to nemam pojma. Šta da kažem. Gdje je ta bomba, koji je đavo? Ne mogu da nađem bombu, aj, fuhaj bombe, jebik. Pogodio ga u glavu. Napišite u komentari još dan želim da snimam... Kako se zove? GTA San Andreas. Idem tu i imam YouTubers live. Već sam počeo da igram YouTubers, ako ne znam da želite da nastavim ili da napravim novu igru. To mi samo napišite u komentare. Ne! Nisam stigao. Ajde, terat ćemo do 10 minuta, ide. Još jednu rundu tamani. Ajde, ovu ćemo. Samo da upijem još jednu broj i... Metkove da kupim. Imam 100 metkova, ladno. Mogu da pucam ovako za bezveze bombu. Budala. Ostalo još samo 75 šanse. Metkova. Nije fora pa troje, kako troje da ubijem? Mislim da bi ovo trebalo da bude to od epizodija i... Ajde da vidimo 10 minuta će da... Samo što je 10 minuta. Tu mislim da mogu da završimo klip. To je bilo to što se tiče epizode. Hvala za gledanje ovaj video. Ostavite like, share i subscribe. I to je bilo to što se tiče epizode. Hvala za gledanje ovaj video. Ja se vrlo pozdrav!